na kojem se ponosi što te podržava. Evo dreskod. Gradonačelniče Beograda, Gorane Radonjičiću, Dreskod to onda bi ja... izaći iz svoje kancelarije ukoliko te nije kidnapovao večiti zamenik Goran Vesić. Nemoj da se plašiš, samo se... Okej, nisi rodilja. Kako go ima još jedni one majke. Rekao da nije možda službeni. Ako je službeni da razumem. Pa mogu ja da zaposlim kod vas? Vredan sam. Znam da čuvam. Znam da je majke. Zašto urlate? Pa razgovarajte normalno. Mislim, probili ste mi. Ne, žene su pale zbog vas. Sram vas bilo. Sram vas bilo. Gdje su vama koordinator došli? Sram vas bilo. Da izjavite vi nešto. Hoćete vi da izjavite nešto? Sram te bilo. Ženama tako da se ponaši prema ženama. Fašisti! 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 Radite zbog plate koju vam daje Goran Vesić. A Goran vam daje platu. Nije iz budžeta, Goran vam daje. Bravo, bravo, bravo. Ej, jel vam treba stiropor? Pa za Srbiju se i borimo. Pa za Srbiju se i borimo, ne za Vučića. Gospođo, lako je vama tu da sedite i primate pare da nama mlađima pričate. Ajde, molim vas. Ajde, molim vas. Borbi protiv nasilja nad ženama, lošan je trenutak. Mogu da vas pitam? Koju školu imate završiti? Pa ne. Ja sam doktorant, ti ne. Ja sam također doktorant. Toliko tome zašto vi dobijete Pa novac. mi nemamo posao zbog vas, gospođo, zbog vas nemamo posao. Vi nam državu uništavate. Dok vi ne radite ništa, vi nemamo posao. Zbog vas. Ja sam hteo da se u ime građana Beograda uverim da li je gradonačelnik, da li postoji, da li Beograd ima gradonačelnika, da li on možda trajno odsutan, sprečen, bolestan, ne daj Bože, ili ucenjen. I dobio sam informaciju da će Zoran Radojičić da razgovara sa odbornicima i građanima. U tom momentu sam svojim očima video uzurpatora Gorana Vesića koji je komandovao zaposlenima u gradskoj upravi da organizovano nagrnu na izlaz gradske skupštine, da ga blokiraju i de facto se sakrio iza pripadnica nežnijeg pola i time je izbegao da prvo on se obrati odbornicima, poslanicima i građanima, a očigledno je sprečio gradonačelnika da uradi to što je rekao, kao što ga sprečava od 9. maja.